Prije svega, dobar dan svima, drugovi i drugarice. Meni je velika čast što sam danas ovde u Pirotu, što mogu da vidim mnogo mladih i lepih lica, mogu da vidim dosta naših članova, spoj mladosti i iskustva. Branko Ružić i ja svakodnevno obilazimo naše gradske i opštinske organizacije, svakodnevno imamo prijem mladih članova i to je za nas jedan veliki podstrek, jedan veliki plus koji dobijamo svakog dana nakon kongresa gde smo okrenuli jednu novu stranicu Socijalističke partije Srbije. Često nas pitaju da li smo se možda malo uspavali, da li smo se malo negde sklonili u stranu. Da, možda smo se uspavali, ali verujte mi, kada se probudimo, mi ćemo i pobediti. Zato želim da čestitam svim novim članovima na učlanjenju i želim da svi zajedno radimo na jačanju i pozicioniranju Socijalističke partije Srbije kao jedine i prave levice u Srbiji. Hvala vam još jednom i sve najbolje vam želim.